slatki. Iskreno ti kažem, ja ne vidim odavde kako izgleda. Da, ogovaranje estrade izgledamo odlično. Nema, ovdje nema uvoda, ovdje samo krećemo sa tračanjem. Već smo krenuli. Merry Crisis. Merry Crisis svima koji gledate. Ko ima titulu broj 1 izvođača u 2025. godini? Ali, girl, nemoj to da mi znači, radiš. ko ima titulu broj 1? Nemoj to da mi Od radiš. naših izvođača, Od znači naših. Balkan. Ženski, muški. You know, znaš moj odgovor, bukvalno. Hoćemo isto vreme. Ne znam da li će nam biti isti. Da li će nam biti 100% isti? će bude isti. Ja nisam sigurna. Meni je bilo u Spotify rapu. Ženski. Da, ženski. 3, 4, sad. Elena Kitić. Senida. Da. Senida. Senida. Pa i šta ćemo sad da radimo? Ko je broj 1? Sad ćemo da Ko je broj raspravimo 1? to. Ajde. Ovako, Senida? nedavno Mislim, smo... podržavam. Da, i jedno i drugo, kao top. Mogu da dele pravo Ali mesto. ne mogu da verujem da si izabrala Senidu umjesto Elene Kitić. Ne, bukvalno, Mislim, ne mogu da verujem zato što si ti bukvalno Elenu, maltretirala. bukvalno si... Bukvalno toliko sam slušala da je to je istina, ali hoću da kažem jednu važnu stvar, a to je da, ako neko nije video, Elena je bila kao u razmatranju za nominaciju za Grammy. Svaka čast. Iskreno, da je toliki uspeh album doživao, ja verujem jer ja ga slušam i znam sve pesme. Od prve do poslednje, napamet, sve reči, sav tekst, sve su mi super. Koja ti je omiljena? Imam dve. Jedna je vesela, a druga je tužna. Motiv? Moja autobiografska, bukvalno autobiografija. Znači, bukvalno, ja kad pišem pesmu o svojim ljubavima. Ali vidiš, meni motiv recimo mi nije bio na prvu, ali onda sam krenuo da ga slušam, to jest da je slušam. I samo je u jednom momentu mi postala najomiljenija pesma na albumu. To je Kiša kada padne. Kiša kada padne, jeste. Ima neku emociju, ali vidiš, iskreno, moram da pohvalim i Miksu, mislim, ovdje svi znaju da sam ja Miksin fan. Ali još, bukvalno, svi prisutni ovdje, Miksin fan još odavno, zato što mislim da ume da da jako lepu sugestiju vezano za album i također piše lepe tekstove. Ne znam, imam utisak da imaju... On je radio mislim kao producent na albumu, isto. Da, mislim da jeste i mislim da oboje imaju vrlo osjećaj za taj neki R&B moment koji se meni jako dopada, znači R&B pobeda života. I uvela je neki nov zvuk u album. Realno. I sviđa mi se to što kreće sa baladom. Nekako mi je u njenom fazonu, znači kreće sa tim Kiša kada padne i onda ide taj Jala brat, kako se to kaže, oni su kao, to je ekipa, leđa mi čuvaju Buba i Jala, bukvalno, mi kad citiramo Elenu Kitić. A meni su recimo, znači Elena Kitić mi je definitivno na prvo mjesto, kad su već nju krenuli pa ćemo da obradimo, pa ćemo se vratiti na Senidu. Da, može. Ali kad smo sad ubacili Jalu i Bubu, meni su oni broj 1 izvođači muški. Jesu. Pesma koja mi je vesela s albuma, koja mi se mnogo sviđa je Tralala. Iskreno, super, neki Justin Timberlake moment 2000-ih R&B. Tako je, svi znamo. Signorina. Tako da, ali odlično. Da, meni je super i onaj spotovi su svi super. Odlično. Stvarno sve mi se sviđa. Baš onako, ne mogu da izdvojim. Relja Popović izbacio album isto. Nikolija je isto izbacila album, nisi ni to propratio. Jesam, zapravo jesam i od Nikolije. Šta nisi pratio ti secite, u montaži. Pa ispratio sam, ali nisu mi ostavili nikakav spec utisak. A što se mene tiče Senida, zašto Senida? Pa Senida je prosto. Mislim, Senida je meni, bukvalno majka. Ona je majka estrade. Cijela ta priča kako je ona završila poznata je fantastična. Od toga sa koliko godina je zapravo ona počela time da se bavi. Istina. Ona nije krenula da se bavi u ranim 20-ima, niti je gradila karijeru kad svi kreću da grade karijeru. A to je srednja škola kad si blesav i nije ti važno što drugi ljudi misle i kao što bi rekli tinejdžersko doba je ničije doba. Znači ne slušaš nikog, ničiji savjet, radiš sve što ti hoćeš i najviše u suštini se poznatih ličnosti, tačnije u današnje vreme izrodi tad u srednjoj školi. Mislim, Istina. Da, stvarno. Luci, sve jedno ti je, razumeš? Kako Senida ti je iznad Elene Kitić u tom smislu. U stvari, one su meni negde... Pa tu su. Nisu ni slične.
Zato što Elena mi ima neki potpuno drugačiji vibe. Elena mi ima mladalački vibe. Mislim, mladalački vibe. Ja smatram da mogu da je slušaju svi u svakom životnom dobu, ali Senida mi ima nekako zreliji vibe. Eto, to mi je razlika. Samo zato što... Da, ali obe su bad bitch. Jesu. Obe su bad bitch. Jesu, ali svaka na svoj način. Kao Elena je brac. Mislim da se ne lažem. Da, jeste. Znači, Elena devojka brac i 2000-te diva i to je to. A Senida, boga mi, eksperimentiše i evo sad s ovom posljednom pesmom Ti i ja. Diskom ovo. 80-ti, fino. Meni iskreno nešto nije legla. Senidina pesma u 2025. Sunce sije. Mislim da je jedna od, meni je čak i ona izašla u Spotify Raptu kao jedna od najslušanijih pesma koje sam slušao ove godine. Od Senidinih pesama Senidah, Uzalud stvarno moram da naglasim, to mi je pesma. Lanci ljubavi takođe, isto jako dobra, ne znam jesi slušao. Nisam intenzivno toliko slušao taj album uopšte. Sona rana. Ja sam ih sve slušao, ali sad ne znam, ne mogu uopšte da povežem dok ne čujem pesmu. Delija mi se nije moj vibe, ali znam da su mnogi ljudi kada je izašla ta pesma, da su poludili, bukvalno. Pa ja sam mislila da nije moj vibe, ali dok sam slušala u pozadini... Idi gade, brutalno, to je 2025. Da, odlično. Delija, mislila sam da mi se ne sviđa na prvo slušanje, ali onda sam vremenom shvatila da mi se ipak dopada, jer je išlo u pozadini i ja sam čula sebe kako pevam, da sam u fazonu, ovo zapravo je dobro. Pomenuli su malo pre, dobro, Jala i Buba. Jao, to baš me, muški izvođači imam problem. Znači, ja sada ne mogu se setim nikoga ko pevao za Jala i Bube. To Jala i Buba i Justin Bieber. Jala i Buba i tačka, bukvalno. I Justin Bieber, ne volim ga. Jala i Buba, stop. Bukvalno, Jala i Buba, stop nad stopovima. To je gdje je naš kapacitet, ja ne znam. Oni probijaju, prvo je, mislim da njih više ne interesuje ovo balkansko tržište. Oni, znači, piče bukvalno, idu dalje, snimili su duet sa Kimsom. Tory Lanez, kakve su kolaboracije imali. Svaka čast. I bukvalno oni postavljaju i nove trendove, Tech 9, realno je novđan, onako... Meni je ono super. Da, nekako je skroz neočekivano, a opet su oni, opet mi nekako veruju dok pevaju. Ti ljudi rade, kao oni zaista rade. I vidim se da vole to što rade. Znači Jala i Buba, on top of the list. Muški izvođači, ja kad sam prestala da ih slušam, ne mogu da se setim. Vlado Georgijev svake godine puni jednu najbolji izvođač. Meni jako diskutabilna ličnost. I uopšte mi se ne sviđa njegovo ponašanje 2025. Da, malo se opustio. Više volim da mi poznate ličnosti budu nepristupačne. Elena Kitić. Da, bukvalno, ona nam daje mrvice. Ona nam bukvalno da... Jedan story unikad i to je uvek kao nešto, znaš, niti znaš gde je. Bukvalno, niti znaš gde je, niti znaš šta je, niti znaš da li snima album ili kao, mislim, znaš kad je na Dominikani, to znaš. Da. Vidiš palmu i budeš uzavljati da to je to dominikansko nebo. Daj mi, molim te, nekog muškog izvođača, jer ja sad... Ajde, evo da vidim. Nućija sam videla na svadbi. Volim Nućija. Volim ga ja. Ovo sad onaj cover, ovo poslednje što se vrti na TikToku gori. Top. Bravo. I ja volio bih da možda eksperimentiše u tom smeru. Pa možemo i da pričamo o veštačkoj inteligenciji u muzici. Ne volim uopšte uplitanje, u stvari ne lažem, Dragana Mirković, irska verzija njene pesme, kako se zove, nisi čula? Ne znam. Ona je čak to pevala na svom nastupu. Ne znam. Irsku verziju na engleskom. Ne znam. Vrhunski, pustit ću ti posle. Ne, važi, okej. Odlično. Znači, bukvalno kucite Dragana Mirković, irska verzija, brutalno, bukvalno kao Game of Thrones, estetika, sve, da, baš brutalno. me zanima. Realno nisam fan veštačke inteligencije. Nisam ni ja. Jer kad ljudska ruka nešto napravi, to je napravljeno. Ne može robot. Devito. Da, opet meni je, ali ovako, za Devito imam da kažem jednu stvar. Devito, bukvalno nam je dao novog Devita, 2025. Ubacuje totalno novi pravac muzički, pop. On je sa Nađom snimao neke pesme koje se meni mnogo sviđaju. Ja sam Nađu zapratila još prije nego što je učestvovala na
PZ-u. Dobro. I meni je ona bila super. Ona je meni, Da, mislim, on i je dalje meni super. Mislim da iskoristio ima vrlo potencijala, ta devojka. Istina. I nešto je bila DJ, znam, bila je sa Leom na nekim nastupima. Ona je stvarno super. Jeste, dao mi je nešto novo. I uvek se potrudi da da nešto novo i... Da, htio sam da kažem da to prvenstveno nije bilo prihvaćeno. I onda su sam, znači, meni se tako činilo kad je on izbacio, kao da su ga svi napali i bili u fazonu, brate, šta si ovo izbacio? I to je ovako, znači, krenulo, bam, samo gore i on se bukvalno popeo jako visoko sa tim. A moj muž je, kad smo mi bili zajedno, 2016. godine, vrlo slušao Vuka Moba. On je vrlo bio into Vuk Mob. Znači, nas dvoje se svađamo, on sluša u WC-u Zvezde plače. Tako da, on je vrlo bio into Vuka. Marko Moreno, to je, znači... Marko Moreno je postavio Mada, znači... ali Marko Moreno zapravo pravi i jako dobre pesme i dan danas. Ja ne Makrina, šta. Ne pričaj, to je on, nisam znala. Pozdrav za Makri. I onda je 2025 obeležila, moramo da kažemo. Tako je, jedva čekam i nadam se da ću imati priliku da upoznam tu devojku. Stvarno, znači, ne budeš li došla, zapamtit ćeš. Teodora Džehverović je 101 zmija sa Jelom brat. To je na njihovom albumu, je li tako? Ne, na njihovom je 6 ujutru. Tako beš to je, 6 ujutru je na njihovom albumu, a 101 zmija je njena kao solo pesma koju je radio Jala brat i Buba, ja mislim. Nisam ispratila Teodoru. I iskreno pesma bomba. Isploti pesma svaka čast. Eto, nisam propratila, ali jako volim onu pesmu njenu što joj je pisao tekst joj je pisao Teodorin momak. Čuka, oh my god, kakva pesma. Čuka, kad je izašla Čuka. Volim kad je izašla Čuka. Celo društvo samo to slušalo. Mi smo samo Čuku slušali. To je mnogo dobra pesma. Ja ne znam šta je stavljeno u tu pesmu, ali je to nešto je stavljeno. Vrlo dobra pesma. Nešto je 100% stavljeno. To je, znači, ja sam u fazonu, to je i zašto ja sam bio u fazonu, ovo je fenomenalno. Ali čekaj, Vedrana. Volim. 2025. Muški izvođač. Ja i dalje ne znam nikoga se ne znaš. Ne znaš. Izvini. Sram te bilo čak sam ja zaboravio do sebe. Moja pesma. Izvini, Lukice. Boki je bio super. Moju prvu pesmu. Bukvalno u godini kad se ne preporučuje da se izbaci nijedna pesma, ja sam odlučio tad. Ok, ali ti si istrajao u svojoj želji. Ti si istrajao i u svemu što te snašlo vezano za tu pesmu. I mislim da onako, da bi i pozadina bila super da se ispriča, ali tu možemo da pozovemo Lenku i Tašu na set da njih dve ispričaju iz svoje perspektive. A bukvalno ne može. 2025. se ja izbacio svoju prvu pesmu ovdje. Kao ovdje. Molim vas, kliknite. Ovdje kliknite i subscribe-ite se. I šta još kažu? Share, subscribe i molim vas, dajte šansu ovom mladom umetniku. Zato što sledi svašta nešto. Čula si? Ja se nadam da će čula ta jedna pesma. sam i mislim, zadovoljni smo šta smo čuli, tako da vidjet ćemo. Ko ti se nije svidao u 2025. Ko ti je najveći folirant u 2025? Kome nisi, u smislu, čijoj muzici nisi poverovala? U smislu, na primjer, Emina Jaković izbacila album, ja njoj sve verujem. Šta je ona snimila u tom? Svakoj pesmi verujem njoj. Jako mi je drago što si pomenuo. Jako mi je drago što si sada pomenuo Eminu Jaković. Jer u ovoj kući ja imam moje kume, Višnju Angelinu i veliki pozdrav za moje kumice, koje su obe zakleti fanovi Emine Jaković. Ja obožavam zakleti fanovi Emine Jaković, znači Jaković. Umetnica, kantautor. Da, one su veliki fanovi i svaki put kada se desilo da mi sedimo zajedno, one su gorele, znači bolje one da pričaju o Emini Jaković. Ja Eminu jako volim, poštujem, ne slušam, poštujem i vrlo slušam od njih dve šta imaju da mi kažu. Ona je u 2025. Izbacila Svitanje, pesma se zove. Ne znam, bok. To je, mislim, jedna od boljih pesama koje sam ja isto čuo u 2025. I svaka čast za Eminu Jaković podržavamo. Ali, da se vratimo na znači, ko je osoba koji ne veruješ to što izvodi? Znači, ne kao generalni utisak za tu osobu, jer mi ne poznajemo te osobe. To je, neki znamo, neki ne. Ali, kao ko ti nije bio... Ko mi nije lego. Ko ti nije lego, da. Moram da razmislim. Imamo još Teo Tirović koji izbacila 2 albuma. O njoj verujem sve.
I ja i verujem. Njoj Iskreno, sve verujem. Cog Guzel je isto nešto što se pojavilo inovativno kod nas. Iako je u tom žanru muzičkom. Njoj sve verujem. Ona mi Istina. je, znači, ona mi je takva boginja, Bomba. tako, znači, bukvalno svi ljudi koji je slušaju, ako i treba, slušajte je još više, jer ona je stvarno, ne znam što kažem sad, kakav start, kako ona, znači, krenimo od toga kakve ona intervjue daje. To je, znači, ne da bre na sebe, ma nema bre, čao, I umetnica kantautor. Odlična je, odlična. Piše tekstove. Zgodna, lepa, znači nema, za nju isto sve bukvalno Teodora mi je super. Moram da pomenem, izvini, moram da pomenem još jednu osobu. Najbolji nastup na Music Weeku, Ema Radujko. Waterfall. Na nju. Razumete, Rihanna, Shine Bright Like a Diamond moment. Umbrella. Bravo. Svaka čast. Bravo. Možemo se vratimo na temu. I reklamiranje fitness, zdravog života i brutalno nastup. Iskreno, lutkica. Znači, lutkica. Pozdravljamo. Baš, stvarno, Ljubimo te. pozdravljamo te. Ja kad sam je videla, ja sam bila u fazonu, joj, kakva lutkica. Pahuljica. Stvarno je pahuljica, ljudi, znači, tako da eto, imamo njen nastup sa Music Weeka koji je stvarno bio super. Desu. Ja još uvijek nisam skontala ko mi je fake. Imam odgovor zapravo na to. Ja ne Reći sam da ćeš? kažem svoj odgovor na to. Ajde šapni. Pa nismo pomenuli uopšte stranu scenu. Nismo. Sad ide, pa morat ćeš to da izgovoriš. Ne mogu. Ne možeš... Ja ne mogu to da izgovorim, zato što Helena će da me se odrekne. Ne mogu, Helena će da me se odrekne. Girl, svi znamo da ti je Jay-Z platio da osvojiš Grammy. Mi se plašimo da izgovorimo bilo šta. Znači da nas ne ubije. Ko će nas ono majicu što je nosila. Bukvalno kao... Jer je bilo u strahu da je Beyoncé ne ubije. Znači, ljudi... Nije zaslužila Grammy. Ona je dobila Grammy. Grammy je dobila za najbolji album. Pored Billie Eilish. Za najbolji album. Pored Billie Eilish. Not. I pored Charlie XCX. To je bilo u 2025. Ja mislim da je sve to u 2025. Sram da vas bude. Not. Sram da vas bude. I njih i P. Diddy-a. Puff Daddy-a, P. Diddy, kako god ga. Onaj nesretnik, znači, uništi mi čovek detinjstvo. Uništi mi detinjstvo. Ja nisam mogao da gledam. Nisi mogao da gledaš. Ja sam odgledala i uništio mi detinjstvo. Prva stvar, mislim, evo spoileri da znate, znači ko hoće da gleda neka pogleda dokumentarac o... Na Netflixu. Da, na Netflixu o Puff Diddy-u koji je... producirao nije, šta je radio 50 Cent? Pa on je producent generalno i reperi. 50 Cent, a ne? 50 Cent. Aha, on je režiser ili šta god, producent. Recimo, nebitno, nije. Tog Netflix serijala. Mi kad smo neobrazovane, nebitno, mi znamo da je 50 nešto. Da je on zadužen za nešto u tom dokumentarcu. Mislim, super mi je ono njihovo kao prepucavanje online, iako mislim da je malo neumesno, ali nema veze. Pa nakon izlaska dokumentarca, Puff Daddy mu je poslao cveće koje je kao za sahranu, na kućnu adresu. I zatvora. Da, i on je bukvalno slikao to cveće i bio u fazonu the fuck. Nebitno. U svakom slučaju, spoileri idu ukoliko vam ne smetaju spoileri kao što meni ne smetaju, ali nekom smetaju kao što... Ja se mnogo ljutim na spoilere, nemojte spoilovati. Ja sam to prevazišla. Ja to nikada neću. Meni stvarno ne smetaju spoileri. Sigurno. Sljedeće godine ćeš biti nova osoba. Ja sam se šokirala sa Cassandrom, sa Cassie, sa njegovom devojkom. To sam vidio, to mi je bilo prestrašno, to uopšte nećemo da komentarišemo, ali... To je zapravo bio okidač za sve što se desilo. Isfrustrirani muškarci kada im daš malo para i moći. Bukvalno, ali on je, na primjer, fascinantno mi jer taj dokumentarac je građan od kad je on kao postao poznat. Zapravo akcenat je stavljen na to da je on vrlo ljubomoran na svoje izvođače, zato što nikada nije znao da repuje i, mislim, svuda se gurao, ali... mislim, imao je osjećaj za biznis, ali to izgleda da mu nije bilo dovoljno. Ali meni su svi kolektivno u tom svetu su mi retardi. Estrada, gde god, u Americi ili ovde. Isti kurac. Vidiš jednu sliku, na primjer vidiš te Grammy-e, vidiš ono, šta god, a šta se sve krije iza toga? Pa. Mislim, Billie Eilish, evo na primjer, Billie Eilish je totalno ono samostalna umetnica.
sa njenim bratom i nju ne guraju nigde. U smislu ni medijski, ni ovako, ni onako. Rihanna kad je izbacila anti-album, tad je ona prekinula saradnje sa svima živima. Ti anti-album nisi mogu da čuješ na radiju, nisi mogu nigde da ga čuješ. Koliko je taj album dobro. A taj album je najbolji na svetu. Ona nama više ništa ne mora da daš. Ne mora. Da, ona je završila. Ona je dala anti-album i izrađala djecu, ako. Da. Piše u pičku materinu. Da, stigli smo do koji je upropastio svačije detinjstvo. Znači, tu imamo album koji je on radio za Bigija, imamo onda taj moment, mislim, naglasili smo da su spoileri u pitanju, imamo taj moment gdje njega za Tupaka, samo razumeš, da. Meni to pije vodu. On sa tolikim kompleksima pije vodu. A ko zna bukvalno šta je sve čovjek radio? Oni su naglasili to da je on u detinjstvu živeo okej. Mislim, ja poznajem ljude koji su u detinjstvu živjeli okej, ali žele da budu gangsta. Ja poznajem takve ljude. Kanye West je pričao o toj industriji i pričao šta se sve dešava u toj industriji. Svi mislili da je lud, on je jedini normalan. Pa realno, on je meni jedini normalan. Mislim normalan, nije on uopšte normalan, ali kao... Crazy, je psycho! Ali mu verujem sve. Mislim, većinu mu verujem. Kanye Westu. I on je pričao, mislim, njega oni... Kanjo, znači... Ja njemu verujem. Ja sam previše sumnjičava što se tiče generalno života, stvarno ne mogu da verujem Kanju u potpunosti. Sorry! Šta nam je sa Shakirom? Shakira! Ne se sećaš kad sam ja rekla uzrečicom je hoću da ti kažem? Da sam ponovila milion puta. Ja mislim, ko je meni obeležio 2025. i obeležio narednih 500 godina? Ko? Lady Gaga. Da. Mayhem. Dragana. Lady Dragana. Dama Dragana. Mayhem. Nije, da, stvarno. Ljudi je. Ono kad je izašao, ono je nije Abrakadabra. Ja kad sam u Sramoto. Abrakadabra. Cijela ona koreografija i ona... Meni je ona broj 1 na Vraptu. Vratila se malo u taj svoj weirdo moment. Ja sam veliki fan njenog weirdo momenta. Vratila se sa tim ona kad je najavila tu njenu novu Dark Eru, ovako sam se tresao. Kad je Disease izašla, pa Abrakadabra, kad sam je gledao na Coachelli, plačući. Nisam gledala Coachellu. Izvini, nisam. Nisi gledala Coachellu, mrziš gledala, mnogo sam večeras naučio stvari o tebi. Iskreno. Znači, jako si me povredila. Nikad me za ovih 20 godina nisi povredila, sad si mi jako povredila. Majkini. Nisi gledala Coachellu, Mayhem. Kad ona izlazi, ona je ogromna i daljini. Ali čekaj moment, imam da kažem nešto u svoju odbranu. Imam nešto da kažem u svoju odbranu. Prvo, ja sam vidjela da je ona radila turneju nakon albuma. Počela je turneju sa... Kako sam ti koja dobio? Sa Coachellom. Tako je započela turneju. Tako je započela turneju. To je Bad Romance. Ali da, dobro, ovo je... Ovo je Abrakadabra. Abrakadabra. Tako je počela turneju sa velikom... Bravo, vidiš da znaš. Pa to je sve Coachella. To je taj kao... Volim. Lady Gaga, Mayhem, svaka pesma je dobra. Arsalija. Čekam. Svaka pesma je dobra. I uvela je nešto novo. Odjavljujemo. Znači, ako si već dode stigo, realno, samo pusti sljedeći klip gdje pričamo o serijama, filmovima. Ovo će bude jako zanimljivo, zato što zapravo ovo su dva najveća film fanatika. Mi se više čujemo oko filmova nego ovako, kako si što radiš, nebitno, slušaj ovo, pogledaj ovo i ovo, kako si što radiš, pričat ćemo to nekad, sad trenutno nemamo vremena za to, znači da li si pogledao i kao, istina. Ne znam, tako da izdeklamujemo sve što smo gledali i kad ove nedelje. I ovo, znači imamo IMDb. Watch lista od milion filmova. Eto, istina. Tako da, znači, tu. Da, možete da pogledate narodnu epizodu i ništa ljudi. Volimo vas. Ćao!